Ono za što će se Pokret za Srbiju boriti, to nije vlast. I nije vlast radi vlasti. Ako neko se bori da dođe na vlast, da bi mu vlast poslužila za one stvari i one svrhe kojima je dosadašnjim vlastima služila, onda se mi nećemo baviti politikom. Dakle, Pokret za Srbiju će se boriti za vlast radi uspostavljanja sistema. Država znači sistem. Država ne znači pojedinci. A pogotovo ne pojedinac. Ako nema sistema, onda ne postoji ništa. Čuli ste, svi se zaklinju u predizbornim kampanjama, pa i u svojim silnim govorancijama, i u proklamacijama, programima stranačkim i tako dalje. Ne možete čujete nigde da neko ne pominje nezavisno pravosuđe. A gde vi imate nezavisno pravosuđe danas u Srbiji? Imate N od nezavisnog pravosuđa. Vidite šta su uradili. Prepustili su i napravili jedan konglomerat uvođenjem te tužilačke istrage. Napravili su haos potpuno. Policija u haosu, tužilaštvo u haosu, pravosuđe u haosu, a svi zavise samo od jednog, to je od izvršne vlasti. Dakle, nema više podela vlasti i nema demokratije. Demokratija znači podelu vlasti. A sudska vlast je jedan od garanta zaštite i ljudskih prava i demokratije onako kako je proklamovana. Dakle, neće nikada ni biti nezavisnog pravosuđa ako se ne uspostavi sistem. Jer jedino sistem može da garantuje nezavisnost pravosuđa, a ne pojedinci i ne partije. A pogotovo ne partokratski način razmišljanja kako je. Zato pozivamo sve da nam se pridruže od ovog nivoa u Pirotu pa nadalje, da se izgradi sistem, da se izgradi država. Ne zaboravite, Srbija je državno-pravni prostor, Srbija nije država. Oni koji su pravnici i koji su se bavili izučavanjem te nauke će razumeti o čemu govorim. Definicija države podrazumeva formalno-pravne i materijalno-pravne elemente. Da ih sad ne nabrajem, ima ih dosta, ali evo, pokazat ću vam na primjeru, da li Srbija ima granicu? A neko kaže koja je danas granica Srbije. Da li ima Srbija suverenitet na tom delu koji smatra da je? A neko se zakune da Srbija ima suverenitet. Da li Srbija zna koliko ima stanovnika? S Kosovom, bez Kosova, ovako, znači ne zna. Srbija ima grb, zastavu, himnu, koju neki prihvataju, neki ne prihvataju, neki pitaju zašto će kruna, drugi kažu zašto ne. Jedni pevaju himnu, drugi ne pevaju himnu i tako dalje. To su ti formalno pravni elementi. Sve u svemu, Srbija kao država nema jedan jedini čist atribut, ni materijalno pravni, ni formalno pravni, da bi bila država.